Medicinske sestre vaspitači tokom dvodnevnog susreta razmeniće iskustva, ali i dobiti nova saznanja kada je u pitanju njihov dalji rad. Šta očekujete od današnjeg skupa? Pa očekujemo nešto novo što možemo da primenimo u rad sa decom u našim jaslenim grupama. Dolazimo iz Surdulice. Iz Knjaževca. Šta očekujete od današnjeg skupa? Pa neka nova saznanja vezana za vaspitno-obrazovni rad sa decom. Dolazimo iz Svrljiga, preškolska ustanova Poletarac. Pa očekujemo malo druženje i neke novine, nešto novo da čujemo u radu što će nam koristiti nadalje. Direktorka predškolske ustanove Čikajova Zmaj kaže da je edukacija izuzetno važna. U Pirotskoj predškolskoj ustanovi je 7 medicinskih sestara vaspitača koje će drugog dana skupa prezentovati iskustvo u svom radu. Ovaj danas imamo plenarni deo i jedan dobar tim predavača koji imaju izuzetnu temu koja će nama i da koristi, imaćemo šta da naučimo. Inače, sutra su prezentacije, imaćemo 9 dobrih prezentacija koje su izabrane od komisije na nivou Republike što se tiče Saveza medicinskih sestara. Danas ovde sa nama biće i njihova predsednica medicinskih sestara Jadranka Spasić iz Beograda. Imaćemo veliki broj i učesnika i gradova koji će da prezentuju sutra. Inače, danas imamo oko 150 naših saradnika iz mnogih vrtića, a sutra već 130. Predavač Jadranka Spasić, predsjednica Saveza udruženja medicinskih sestara predškolskih ustanova Srbije, kaže da je reč o akreditovanom seminaru od strane nadležnog ministarstva. Bitan je i zbog toga što se bavi tematikom koja je aktuelna u ovom momentu, kao što su naše nove osnove programa, nove neke izmene zakona, praksa, horizontalna razmena iskustava sa primerima dobre inspirativne prakse i samih predškolskih ustanova. Centralna tema je horizontalna razmena kao način učenja samih medicinskih sestara vaspitača. Znači, imaćemo prilike da vidimo šta je to najbolje iz ovog regiona, ali i od gostiju koji su iz Kragujevca, iz Beograda i tako dalje, iz Leskovca. Znači, da međusobno vide gde se nalaze, šta je to novo, a danas ćemo imati prilike da ugostimo, odnosno da čujemo upravo one predavače za koje možda ne bi imali prilike da ih vide. Skupu su prisustvovali i Ljiljana Marol, rukovodilac Grupe za predškolsko vaspitanje i obrazovanje Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, Biljana Kojić iz Ministarstva prosvete, sektor Svetske banke, predavač je i dr. Nenad Rudić, dečiji psihijatar.